koji sledi pogodan je za gledaoce svih uzrasta. Da li ti se sviđaju moje nove olovke? One su uvezene. To je vrhunska olovka. Neverovatna je. Svaki učenik sanja da ima. To je najmoćnija stvar koju sam ikada video u svom životu. Raisa, moja prelepa sestro, mogu li da pozajmim jednu tvoju olovku? Nema šanse, Rafael. Ti si veoma nespretan i mogao bi ispustiti jednu od njih. Rafael, šta si to uradio? Ali ja nisam ništa uradio. Derišta, ovdje sam da bi imala kratak razgovor s vama. Direktorka, jeste li vidjeli moje nove olovke? One me ne zanimaju. Došla sam svima da javim da sljedeće nedelje, nažalost, novi učenik će početi da pohađa časove u ovoj školi. Da li je sladak? Hej, ja sam ovdje sladak. Kako si to uradio? E pa ja mogu da ti čitam misli. Iu, kakvog čudnog brata ja imam. Dobro, to je to. Doviđenja. Hej direktorka, šta vam je to u ruci? Nokti. Ne, direktorka, Gabriel želi da zna šta imate u drugoj ruci. Prljavi nokti od slinca, jer ih čuvam da ih pojedem kasnije. Fuj, odvratno. Fuj. Hej direktorka, nas iskreno jako baš zanima za koga je taj poklon. Da li to direktorka možda ima momka? Ona ima dečka, ona ima dečka, ona ima dečka, ona ima dečka. Tišina! Ovo je poklon za mog dalekog rođaka. Volela bih ga za dečka. Daleki rođak. Tačno tako. I nemojte ni pomisliti da se približite ovom poklonu ili ću vas izbaciti iz škole. U redu, učenici, otvorite vaše knjige na 50. stranu. Hej, znate li vi ko je direktorkin daleki rođak? Ne. Kažu da je daleki rođak naše direktorke upravo veštica Pandora. O, Rafael, veštica Pandora postoji samo na televiziji. Ali njih dve baš liče. Zapravo, baš me zanima šta se nalazi unutar tog poklona. Nemoj ni pomišljati o tome, Ana. Ne možemo biti izbačeni iz škole. Taj poklon mora da je nešto jako cool. Da, ali čula si ako se uopšte približimo tom poklonu da možemo biti izbačeni iz škole. Okej, otvorite vaše knjige na 50. stranu. Sad su ovi učenici stvarno prešli granicu. Zamislite mene da izlazim. Ali može i biti istina. Odvratno. A ti, mali poklonu, ponašaj se pristojno ovde. Niko ne sme znati šta je unutra. Moj rođak će se opratovati iznenađenju.
Čekaj, ispričaj mi priču kako treba. Pa izgleda da direktorka ima tajni poklon za njenog dalekog rođaka. Kažu da je njen daleki rođak upravo veštica Pandora. Šta je unutar poklona? To svi žele da znaju. Ali niko ne može da sazna jer kogod se približi tom poklonu bit će izbačen iz škole. Mislim da se unutar tog poklona nalazi kandža zmaja. I zašto bi direktorka htjela da pokloni nekome zmajevu kandžu? Ne, to nije za bilo koga, to je za vešticu Pandoru. Sigurno želi neku čaroliju da izvede sa kandžom zmaja. Rafael, koliko mašte. Mislim da se unutar poklona nalazi novi mobilni telefon. Pa i to bi bilo lepo također. Baš me zanima šta je unutar tog poklona. Voli me, ne voli me. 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 Ne voli me. Nikad neću naći dečka. Društvo, ne mogu da izdržim više. Daj onda idi u toalet. Ne, nije to. Samo me jako zanima šta se nalazi unutar direktorkinog poklona. Pa šta kažeš da zavirimo unutra? Ja odustajem, čak ni ne mogu da pomislim da me izbaci iz škole zbog toga, nema šanse. Dobro sam razmislila o tome i odlučila sam da idem do direktorkine kancelarije da saznam šta se nalazi unutar tog poklona. Šta? A šta ćemo ukoliko te uhvati? Onda ću kriviti tebe. A ti, Jana, jesi li ti uz mene? Ja sam uvek uz tebe. Raisa, Rafael, šta vi radite ovde? Raisa je odlučila da ode do direktorkine kancelarije da vidi šta se nalazi unutar poklona. Ćuti, Rafael, ne smiješ reći ljudima. Okej, mi smo krenuli da uradimo isto. Budi tiha, Ana. Pa ovo je jedini način da saznamo da li je direktorka zaista rođak veštice Pandore. Hajdemo svi zajedno, ali tiho. Hej ljudi, da li je iko pronašao poklon? I dalje ništa, ali nastavite da tražite. Šta vas četvoro radite u mojoj kancelariji? Došli smo da provjerimo u tvoj poklon da vidimo da li se zaista rođak od veštice Pandore. Ućuti, Rafael! Dakle, vi mislite da je veštica Pandora moj daleki rođak? Rekla sam vam da ne dirate ovaj poklon! Šta? Gdje je poklon za mog rođaka? Ostavila sam ga baš ovdje na mom stolu. Ljudi, mislim da smo u problemu. Vi mora da ste uzeli moj poklon za rođaka.
Naravno da ne, direktorka, došli smo samo da vidimo što ima unutra, ali nismo ništa pronašli. Da, nismo mi uzeli poklon. Pa dok se poklon ne pojavi, svi ste izbačeni iz ove škole. Dobit ću vaše rasporede. Hej! Ali mi nismo uzeli uopšte poklon, jel tako? Jesmo li? Mogu da se kladim da ga Mila uzela, ali ne želi to da kaže. Nisam ništa uzela. Ljudi, ako niko nije uzeo poklon, kako je onda nestao? Morat ćemo to da istražimo. Misterija nestalog poklona upravo počinje. Nastavlja se u sljedećoj epizodi. Vem todo mundo usando a imaginação e a criatividade para viver mundo de magia e fantasia para o nosso lindo sonho acontecer.